Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Igralište! Pepa i George su na igralištu sa svojim prijateljima. Candy Maca i Pedro Poni su na mostiću. Ne. Suzi ovca, Danny pas i Rebeka zeka se igraju na toboganu. Pepa se igra na ljuljašci. Mama, gurni me, molim te. Da li si spremna? Da, hoću visoko da letim. Više, mama. George želi da se igra na ljuljašci. Sada je red na tebe, George. Drži se čvrsto. Hoću ja da zaljuljam Georgea. Nežno ga zaljuljaj, Pepa. Da, mama. Čvrsto se drži, George. O Bože, Pepa je previsoko zaljuljala Georgea. George ne voli visinu. Pepa, znaš da se George malo plaši visine. Izvini, George. Hajde da se igramo na mostiću. Zdravo, Suzi. Zdravo, Danny. Zdravo, Pepa. Ne. Ej. Sve radite pogrešno. Ovako se pravilno ljulja. Odmaknite se. Priprema, pozor, sad! Pogledajte me, letim kao ptica. Ne mogu da izađem. Pepa se zaglavila u gumi. Nije smešno. Pomalo jeste, Pepa. Morat ćemo da te izvučemo. Pepini prijatelji joj pomažu da se izvuče. Hvala svima. George, da li želiš da se igraš na mostiću? Mostić je poprilično visok. George ne voli visinu. Izvini, George. Hajde da se igramo na toboganu. Da, tobogan. Pepa voli tobogane. Svi vole tobogane. Mama, tata, pogledajte me. Priprema, pozor, sad. I George želi da se spusti niz tobogan. Da li si siguran, George? Malo je visoko. U redu, pomoći ću ti da se popneš. O Bože, previsoko je za Georgea. Ne brini, George, ja ću da se spustim sa tobom. Tata, prevelik si za tobogan. Ne budi smešna, Pepa. Nisam prevelik. Udaljite se. Priprema. Pozor. Sad. Tata Prase se zaglavio. Nije smešno. Izgleda veoma smešno, tata. Dobro, jeste pomalo smešno. Morat ćemo da te izguramo. Ej, Ah, ne. Tatin stomak je kao gumeni dvorac za skakanje. George voli da skače po tatinom stomaku. George se više ne boji visine. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković,
Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks. Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Bakino i tekino potkrovlje. Pepa i George se danas igraju kod bake i deke. Zdravo, Deko Prase. Deko Prase. Zdravo, Pepa! Zdravo, George! Papa, vidimo se kasnije. Vidimo se kasnije. Gde je baka Prase? Zdravo, mališani moji. To je glas bake Praseta. Ali gde je ona? Bako Prase? Ovde sam. Bako Prase! Bako Prase! Zašto je baka na krovu? Sređujemo potkrovlje. Šta je to potkrovlje? Mesto na kom čuvamo sve naše stare stvari. Takve kao ti, Deko. Haha! Stvari koje su čak i starije od mene. Možemo li im da pomognemo? Možete? Bakino i dekino potkrovlje nalazi se na samom vrhu kuće. Ovo su vrata od potkrovlja. Kako ćemo da se popnemo gore? Imam dobar trik. Zdravo, mališani moji. To je baka! Dođite gore. Ovo je naše potkrovlje. Wow! Baš je puno. Jeste, puno je starog đubreta. Pepa i George su došli da nam pomognu da pobacamo neke stvari. Dobro, hajde da počnemo sa bacanjem ove kutije. O, ne tu kutiju. Da li nam ovo zaista treba? To je moj brod u flaši. A ovo? To je moj drugi brod u flaši. A ovo? To su moji ostali brodovi u flašama. Svi mi trebaju. O, znaš, mi nešto moramo da bacimo. Šta kažeš na ovu kutiju? Ne, moje šešire. O Bože, ne možemo da odlučimo šta ćemo da bacimo. Znam, neka Pepa i George odluče. U redu. Hajde da bacimo ovaj stari kofer. O, ne taj! Ovo nije običan stari kofer. To je gramofon. A ovo je bila naša omiljena ploča. Možemo li da je pustimo? Da, Ho, godinama je nismo čuli. Ovo me vraća u prošlost. hej, Pepa i George, ajde da igramo. Mama Prase je došla po Pepu i Georgea. Juhu! Gde ste? Mama Prase ne može nikoga da nađe. Kakva je to buka? Mama! Zdravo! Igramo uz bakinu i dekinu omiljenu ploču. Da! Baka i deka su je stalno puštali. O, evo ploče koju sam slušala kada sam bila mala Prase. Šta je to? Zove se cvrkutanje i lajanje. Samo ne cvrkutanje i lajanje. Uvek si to puštala. Mislila sam da smo to davno bacili. Ptica kaže vav, a pas kaže cvrk. Vav, cvrk, vav, cvrk, vav, vav, vav. Ovca kaže mu, a krava kaže be. Mu, be, vav, cvrk, mu, be, vav, cvrk. Vav, vav, vav. Hajde opet. Ptica kaže vav, a pas kaže cvrk. Vav, cvrk, vav, cvrk, vav, vav, vav. Ovca kaže mu, a krava kaže be. Mu, be, vav, cvrk, mu, be, vav, cvrk, vav, vav, vav. Ovo je bilo zabavno, ali trebalo je da nađemo neke stvari koje ćemo da bacimo. Pepa, šta da bacimo, a šta da zadržimo? Mislim da treba da zadržite sve. Uloge tumačenja.
tumačili Jelena Đorđević, Ana Popović, Darko Tomović, Ana Marković, Marko Mrđenović, Zoran Ćosić, Valentina Pavličić, Jelena Stojiljković, Ivana Aleksandrović-Ajvi. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Tata je izgubio naočare. Tata Prase nosi naočare. Mora da ih nosi da bi jasno video. Kada Tata Prase nosi svoje naočare, sve izgleda kako treba. Ali kada Tata Prase skine naočare, ne vidi jasno. Sve mu izgleda nekako zamagljeno i mutno. Zbog toga je važno da Tata Prase zna gde su mu naočare. Tata Prase ponekad izgubi svoje naočare. Pepa, George, da li ste negde videli tatine naočare? Ne može nigde da ih nađe. Ne, mama. Pepa i George ne znaju gde se nalaze naočare Tata Praseta. O Bože, tata ne vidi ništa bez njih i zbog toga je vrlo mrzovoljan. Tata Prase bez naočara ne može da čita novine. Ovo je smešno. Ne vidim ništa. Neko je sigurno negde sklonio moje naočare. Da li se sećaš gde si ih poslednji put stavio? Kad ih ne nosim, uvek ih stavim u svoj džep. Ali sada ih nema. Tata, da ti mi nađemo naočare. To je odlična ideja, Pepa. Ako ih nađete, tata više neće biti namrgođen. Ja nisam namrgođen. Pepa i George traže tatine naočare. Pepa traži ispod novina, ali tatine naočare nisu tamo. O, George traži na televizoru, ali naočare Tata Praseta nisu ni tamo. hajde da ih potražimo u maminoj i tatinoj spavaćoj sobi. Pepa i George ih traže u maminoj i tatinoj spavaćoj sobi. George, pazi da nešto ne oboriš. O! Nije smešno. Pepa traži ispod jastuka, ali naočare Tata Praseta nisu tamo. O, George traži u tatinim papučama, ali naočare nisu ni tamo. hajde da pogledamo u kupatilu. Pepa i George ih traže u kupatilu. Naočare nisu u kadi. O, Naočare nisu ni u WC šolji. ovo je previše teško. Pepa i George nigde ne mogu da nađu naočare Tate Praseta. Svuda smo tražili, ali ne možemo da nađemo tatine naočare. O Bože, šta sada radimo? Pretpostavljam da ću morati da se snalazim bez njih. Ako idem polako, neću udarati u stvari. Evo ih! Tatine naočare! Tata Prase, sve vreme si sedeo na njima. Oh, Smešni tata. ne znam kako su se našle tu. O, baš me zanima. Možda jesi pomalo smešan, Tata Prase, ali barem više nisi namrgođen. Nisam bio namrgođen.
Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks. Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Bicikle! Dan je divan i sunčan. Pepa i George voze bicikle. To je dobra bundeva, tata Prase. Tata Prase je veoma ponosan na svoju bundevu. Jedino bundeve mogu da gajim. Verovatno zbog toga što volim pitu od bundeve. Hajde, George! Deni, Suzi, Rebeka! Pepa i njeni prijatelji Deni Pas, Suzi Ovca i Rebeka Zeka voze svoje bicikle. George vozi svoj tricikl. On strašno sporo vozi. Ajde da se trkamo do tata Prasetove bundeve. Ako se trkamo do bundeve, moramo da pazimo da ne naletimo na nju. Tata bi bio tužan kada bi se nešto desilo bundevi. Ne brini se, Pepa. Trkajmo se! Pepa i njeni drugovi se trkaju do tata Prasetove bundeve. Pazite na moju bundevu. Ura! Pepa, pazi! Tatina bundeva! Izvini, tata. Pogledajte Đorđa, tako je spor. Đorđe još uvek vozi bicikl za bebe. I tvoj bicikl je za bebe, Pepa. Još uvek imaš pomoćne točkiće. Ja mogu da vozim bez pomoćnih točkića. Ne, i ja. I ja. Hajmo opet da se popnemo na brdo. Ideš li, Pepa? Ne, mislim da ću ostati ovdje. Ne, vidimo se kasnije. Zdravo. Pepa je poželela da nema pomoćne točkiće na bicikli. Tata, više ne želim da imam pomoćne točkove. Misliš da bi mogla da voziš bez njih? Da. U redu, Pepa. Hajde da ih skinemo. Tata Prase je skinuo pomoćne točkiće sa Pepine bicikle. Jel sigurno želiš da voziš bez pomoćnih točkića? Da. Nikad ranije nisi pokušala. Ja to mogu. Mogu. Nije smešno. Voziti bez pomoćnih točkića nije lako. Hoćeš li da ti pomognem? Da, molim te, tata. U redu. Priprema. Pozor. Sad. Ne puštaj me, tata. Ne brini. Držim te. Odlično ti ide, Pepa! Drži me, tata. Samo nastavi da okrećeš pedale. Pepa vozi sama, bez pomoćnih točkića. Tata, pustio si me. Ti već dugo voziš sama. Stvarno? I odlično ti ide! Jel? Ja to mogu. Vidite me, vidite. Lepo vozim svoj bicikl. Deni, Suzi, Rebeka, pogledajte. Pomoćni točkići mi više nisu potrebni. Vidite me. Trkajmo se do tatine bundeve. Pepa, pazi, moja bundeva. Ja ću da pobedim. Pepa ne gleda kuda ide. O Bože, Pepa je zgnječila bundevu tata Praseta. Žao mi je što sam ti zgnječila bundevu, tata. Ne brini za bundevu. Važno je da si ti dobro. U buduće moraš da paziš kuda voziš. Obećavam da hoću, tata. Dobro. Nego, sada kada je bundeva uništena, mogu od nje da napravim pitu. Ja volim pitu od bundeve. A pošto je bundeva tate Praseta ovako velika, bit će dovoljno pite za sve. Jupi!
Učitelji tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks. Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Čas baleta. Pepa ide na svoj prvi čas baleta. Ovo je Madam Gazela, učiteljica baleta. O, ti mora da si mala, Pepa. Ja sam Madam Gazela. Dobar dan, madam. O, to je tako slatko. Dobrodošla na svoj prvi čas baleta. Doći ću po tebe kasnije. Zdravo! Uživaj! Tu su i Pepini prijatelji. Candy Maca, Suzi Ovca, Deni Pas, Rebeka Zeka i Pedro Poni. Deco, danas imamo novu učenicu, Pepu Prase. Pepa, pridruži se prijateljima. Zdravo svima. Zdravo, Pepa. Deco, počet ćemo sa demi-plijeom. Demi-plije. A sada mali skok. Pti žete. Graciozno i lepo. Pti žete. Graciozno i lepo. Pti žete. Graciozno i lepo. Čas baleta je veoma zabavan. Podignite ruke. Zamislite da ste prelepi labudovi. Šta mislite, kakve zvuke pravi labud? Graciozno i lepo. Pepa voli da igra. Svi vole da igraju. Mama, svi smo igrali kao labudovi. Pepa je bila odlična. Morala sam da igram lepo i graciozno. To je divno. Mogu li da ti pokažem kako sam igrala? Hajdemo kući. Onda ćeš moći da pokažeš i tati Prasetu i Đorđu i meni. Doviđenja. Pepa i mama Prase su stigli kući. Tata, George, pokazat ću vam kako se igra balet. Je li teško? Meni je bilo lako, ali tebi, Đorđu i mami će da bude veoma teško. Prvo nam treba muzika. Dobro? A sada, George, tata i mama morate da radite isto što i ja. Madam Gazela je koristila čudne reči, ali to je u stvari samo savijanje kolena i skakanje. Ptižete. Tata, ti znaš čudne reči. Mama Prase i ja smo nekada dobro igrali balet. Pazi, tata Prase. Najviše smo voleli padede. Opla! Ne pamtim ga takvog. Šašavi tata Prase. Možda bi trebalo da balet prepustimo Pepi. Da, ja sam najbolja. Ja sam lepi labud.
Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks. Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Pranje automobila. Tata prase vodi porodicu na vožnju po unutrašnjosti. Hajdemo. Da li su svi spremni? Spremni. Da, tata prase, spremni smo. Ali auto nije spreman. Pogledaj kako je prljav. Nije tako strašno. Treba da vidiš kako je prljav unutra. Nevaljali neuredni tata. Nevaljali neuredni tata. Pogledaj svo ovo đubre. Novine, One su moje. slatkiši, Oni su moji. gospodin dinosaurus. Dinosaurus. Grr. Moramo da očistimo auto pre nego što krenemo. U pravu si, mama Prase. Mama, možemo li mi da peremo automobil? Možete. Jupi! Tata prase je sipao malo tople vode u kofu da bi oprao kola. Tata prase pere krov. Mama prase pere haubu. Pepa pere vrata. George želi da opere prozore, ali je mali. O, George, pomoći ću ti. O Bože, Georgeu je ispao sunđer u blatnjavu baricu. George! Opet prljaš automobil. Ja ću da sperem blato. Pepa, nemoj da koristiš blatnjavu vodu. O Bože, Pepa je svuda po automobilu prosula blatnjavu vodu. O, Nema veze. Možemo da upotrebimo baštensko crevo za čišćenje. da! Mogu li ja da držim crevo? Pepa drži crevo, a tata prase pušta vodu. Gde je voda? O, Pepa, prestani! Izvini, mama! O, Tata prase, molim te isključi vodu. Nema potrebe za panikom. O Bože, svi su mokri. Barem je automobil opran. Svi smo oprani. Idite da se osušite dok ja ispoliram automobil. vidimo se kasnije. Vidimo se kasnije. Tata prase je tako dobro izglancao automobil da vidi svoj odraz na njemu. Kakvo smešno lice. Oh, još smešnih lica. To su Pepa i George. I mama prase. Kako lepo blistaju kola. Da, ja sam stručnjak za ove stvari. Hajdemo, ja ću danas da vozim. Da li su svi spremni? Spremni! Onda idemo. Nadam se da će auto danas ostati čist. Da, mama Prase. Da, mama Prase. Mama, ti si opet isprljala automobil. Ne valjala, mama. Nevaljala neuredna mama.
je tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks. Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Deka Prasetov brod. Baka i deka prase su izveli Pepu i Đorđa na reku. Dobro došli, mališani moji. Pepa, George, hajde da stavimo pojaseve za spasavanje. Kada su Pepa i Đorđ na deka prasetovom brodu, moraju da nose pojaseve za spasavanje. Na ovom brodu ja sam kapetan. Razumem, kapetane. Razumem, kapetane. Kada vam kapetan deka zada zadatak, morate da ga izvršite. Ukoliko nije nešto blesavo. Kapetan deka nikad nije rekao ništa blesavo. Naravno da nije, kapetane Deko. George, podigni zastavu. Pepa, zazvoni. Razumem, kapetane. Bako prase, preuzmi kormilo. Razumem, kapetane. Puno paro. Puro paro. Deko prase, možda bi trebalo malo da usporiš. Dobra ideja, bako prase. Ne bih da potrošim gorivo. Deko, sviđa mi se kada idemo brzo. Ne brini, Pepa. Kasnije ćemo da idemo brže. Pogledajte, još jedan brod. To je deka pas. Izveo je Denija psa na reku. Ahoj, deko psu! Ahoj, deko prase! Zdravo, Deni. Zdravo, Pepa. Deka pas je deka prasetov najbolji prijatelj. Iznenađen sam što vidim da tvoj brod i dalje plovi, deko psu, starije koliko i ti. Ovaj stari brod može da ide brže nego ta tvoja kofa, deko prase. U redu, stari morski psu, trkajmo se. Spremi se da izgubiš, morsko prase. Vas dvojica se ponašate kao mala deca. Deka pas mi je rekao da sam morsko prase. Ti si, Deko, njemu prvi rekao da je morski pas. Trebalo bi da mu se izviniš. Samo ako se on izvini prvi. Deko, izvini se deki prasetu. On je tvoj najbolji drug. Neću, on je morsko prase i moj brod je brži od njegovog. U redu, morski psu. Hajde da se trkamo do sljedećeg mosta. Krećemo na 3. 1, 2, 3. Krenuo si pre vremena. Stigni me ako možeš, morsko prase. Morski psu. Jel to najbrže što možeš? Ne možeš da me stigneš! Pobedio sam! O Bože, deka prasetov brod je ostao bez goriva. Veoma pametno, kapetane Deko. Možda sam ipak išao prebrzo. Kako ćemo da stignemo kući? Pogledajte, stiže Deka pas. Deka pas će nas odvući do kuće. Neću da me vuče taj morski pas. Nisam ti to ni ponudio, morsko prase. Hoćete li vas dvojica ikad odrasti? Deko, izvini se Deki psu. Izvini što sam te nazvao morskim psom. Deko, izvini se deki prasetu. Izvini što sam te nazvao morskim prasetom. Lepo. Deko psu, da li bi bio ljubazan da nas odvučeš do kuće? Bilo bi mi zadovoljstvo, madam. Uhvati ovo, kapetane. Razumem, kapetane. Deka pas je deka prasetov najbolji prijatelj. Deka pas vuče deka prasetov brod kući. Najvažnije od svega je što sam ja pobedio u trci. Deko prase, Ne valja li Deka prase? Pepa, zazvoni! Razumem, kapetane Deko.
knjigi tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks. Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. George se prehladio. Danas pada kiša. Pepa, Đorđe, obucite svoju odeću za kišu. Kada je kišovito, Pepa i George moraju da obuku svoju odeću za kišu. Jak. George ne voli da nosi svoju kapu za kišu. Đorđe, moraš da nosiš kapu. Zašto? Đorđe, da bi ostao suv. Zašto? Da se ne bi prehladio. Zašto? Đorđe, da li želiš da se igraš u dvorištu? Onda nosi svoju kapu. Hajde, George. Pepa i George će da skaču po blatnjavim baricama. Bljak. George ne želi da nosi svoju kapu za kišu. Pepa, Đorđe. Uđite! George, ne možete da se igrate po ovakvoj kiši. O, Đorđe, gde ti je kapa? George se prehladio. O, jadni mali George, ne zvučiš dobro. Ne brini, pozvaću doktora Brown medveda. Doktor Brown medved na vezi. Razumem. Stavite Georgea u krevet, dolazim odmah. Hvala vam, doktor Brown medvede. Doviđenja. Hoće li George da ode u bolnicu i da pije lekove? Neće. George će samo da ode u krevet. O, znači George nije bolestan kako treba. Da li ti je bolje? O, bljak, ovo je odvratno. Siroti George, hajde da te stavimo odmah u krevet. George, morat ćeš malo da ostaneš u krevetu. George ne želi da ostane u krevetu. George, moraš da ostaneš u krevetu dok ti ne bude bolje. Zašto? Zato što moraš da se utopliš. Zašto? Zato što je doktor Brown medved tako rekao. Zdravo, gde je moj pacijent? Otvori usta i kaži a. George je malo zabrinut. Pepa, ti si velika i hrabra. Možeš li da pokažeš Georgeu kako da kaže a? Naravno. George se prehladio. Da li Georgeu trebaju lekovi? Ne, ali bi mogao da popije malo toplog mleka pred spavanje da bi lakše zaspao. Hvala, doktore Brown medvede. Nema na čemu. Doviđenja. George je u krevetu proveo ceo dan. Vreme je da i Pepa ide u krevet. George, da li ti je bolje? Georgeu nije bolje. George, molim te, nemoj da kiješ tako glasno. O, ovo je nemoguće. George, evo ti malo finog toplog mleka, da brže zaspiš. Georgeu se od toplog mleka strašno prispavalo. Laku noć, prasići moj mali. Tako je lepo i tiho. Jutro je. George je lepo spavao. Georgeu je bolje. Svi ovamo, napolje divan i sunčan dan. George nosi svoju kapu za kišu. Ne želi ponovo da se prehladi. O, George, nema potrebe da nosiš kapu. Zašto? Zato što je toplo i sunčano. Zašto? George, molim te, prestani da stalno ponavljaš zašto.
Zašto? George je stvarno bolje. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Popović, Darko Tomović, Ana Marković, Marko Mrđenović, Zoran Ćosić, Valentina Pavličić, Jelena Stojiljković, Ivana Aleksandrović Ajvi. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loudworks. Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Georgeov prijatelj. Pepa i njeni drugari su na igralištu. Pepa, Suzi i Deni su na vrtešci. Da li ste svi spremni? Spremni! Onda krenimo! George je previše mali za vrtešku. On se igra na ljuljašci. Dolaze Rebeka Zeka i njen mali brat Richard Zeka. Zdravo svima! Zdravo! Mogu li ja da se popnem na vrtešku? Uskači, Rebeka! Hajde da se vrtimo veoma brzo. I Zeka Richard želi da se vrti na vrtešci. O, ako se Richard popne, to znači da ne možemo da se vrtimo brzo. Richard može da se igra sa Georgeom. Richarde, da li želiš da se igraš sa Georgeom? Ne. Ali George ima dinosaurusa, baš kao što je tvoj. Hajde da ga vidiš. Richard Zeka je isto godište kao i George. Richard je želeo da vidi Georgeovog dinosaurusa. Dinosaurus. George, da li Richard može da se igra sa tvojim dinosaurusom? Ne. Richarde, da li George može da se igra sa tvojim dinosaurusom? George i Richard ne žele da dele svoje dinosauruse. George, mnogo je zabavnije ako deliš svoje igračke. Baš lepo od Georgea. Dinosaurus. George ne voli da deli. Richarde, pusti sada Georgea da drži dinosaurusa. Ni Richard ne voli da deli. Zbog čega ovoliko plaču? George i Richard uvek plaču kada se igraju zajedno. Previše su mali da bi se igrali kako treba. Vas dve ih naučite da se igraju zajedno? Naravno. Možemo da im pomognemo da naprave kulu od peska. Odlična ideja. Hajdemo na pesak. George i Richard vole pesak. George, Richarde, danas ćemo da pravimo kulu od peska. Prvo punimo kofe peskom. Onda prevrnemo kofe i lagano ih lupimo odozgo. Sada podignemo kofe. I to brzo. Richard je napravio kulu od peska. I to brzo. I George je napravio kulu od peska. Vidite, zajedničko igranje je zabavno. O Bože, ova igra neće dobro proći. Za ovo je kriv tvoj brat. Srušio je Georgeovu kulu od peska. Ali prvo je tvoj brat srušio kulu od peska mom bratu. Dobro. Vas dve velike devojke treba da učite Richarda i Georgea da se lepo igraju zajedno. Tako je. Mi smo velike devojke. George i Richard su suviše mali da bi se igrali zajedno kako treba. Imam ideju. George, na čemu najviše voliš da se igraš? Klackalica! George voli klackanje. Klac. Ali teško je klackati se sam na klackalici. Richard želi da se klacka na klackalici. Klac. Pogledaj, George i Richard se igraju zajedno. Klac. George voli Richarda.
Richard voli Georgea. George i Richard vole da se igraju zajedno. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks. Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Georgeov rođendan. Danas je George'u rođendan. Rano je jutro. George, još je rano. Dinosaurus. Vrati se nazad u krevet. Izgleda da je neko ustao prilično rano. Srećan rođendan, George! George me je probudio. I ti si na svoj rođendan budila sve nas. To je drugo. To je bio moj rođendan. A danas je rođendan Georgeu, Pepa. O, srećan rođendan, George. Evo ti poklon, George. Dinosaurus! George, znala sam da će da bude neki dinosaurus. Ho, ho, ho! Pritisni mu stomak. To je strašno. Ja sam ti napravila rođendansku čestitku. Da li možeš da pogodiš šta je na slici? George ne može da pogodi. Htela sam da ti naslikam cvet. George ne voli cveće. Ali na kraju sam ti naslikala... dinosaurus! Divna je slika, Pepa. Jeste, odlično slikam. Sada idemo na jedno posebno mesto. To je iznenađenje za Georgea. Jupi! Idemo! Gde to idemo? Vidjet ćeš. Porodica kreće ka rođendanskom iznenađenju za Georgea. Da li idemo u cirkus? Ne, idemo negde gde je isto tako dobro. U bioskop? Ne, mnogo bolje. Jednostavno ne mogu da pogodim. Gde li to idu? Stigli smo. Porodica je stigla u muzej. Zašto smo došli u muzej? Hajde, vidjet ćeš. Šta može da bude rođendansko iznenađenje za Georgea? George, šta najviše voliš na celom svetu? Dinosaurus. Dinosaurus. Rođendansko iznenađenje za Georgea je obilazak dinosaurusa u muzeju. Opet ti šašavi dinosaurusi. Dinosaurus. Ne plaši se, George. To nije pravi dinosaurus. To je običan robot. Pogledaj, kad stanem na ovo mesto... A sada imamo još jedno iznenađenje. Iznenađenje! Gospođa Zeka je Georgeu napravila rođendansku tortu. Da li neko može da pogodi kog je oblika torta? Torta dinosaurus. Jeste? Kakav neverovatan pogodak, Pepa! Srećan rođendan, George! Imamo još samo jedno iznenađenje. Za mnom! Koje li je poslednje iznenađenje? Šta ti misliš, Pepa? Sigurno ima neke veze sa dinosaurusima. O, šta je to? Moram još samo da ga napumpam vazduhom. Znam, to je gumeni zamak. Pepa voli gumeni zamak. Ali ako je to za Georgea, zašto nije nešto što ima veze sa dinosaurusima? Ho, ho, to je dinosaurus! Gumeni dinosaurus! Ura!
George voli gumenog dinosaurusa. Svi vole gumene dinosauruse. Ovo je divno! Srećan rođendan, Đorđe! Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Popović, Darko Tomović, Ana Marković, Marko Mrđenović, Zoran Ćosić, Valentina Pavličić, Jelena Stojiljković, Ivana Aleksandrović-Ajvi. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loudworks. Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Emily Slonica. Pepa i njeni drugari danas idu u vrtić. Svako dete ima svoju kukicu za kačenje kaputa. Danas imamo novu učenicu. Ona je Emily Slonica. Zdravo, Emily. Zdravo. Emily je malo stidljiva. Ko će da pokaže Emily gde da okači svoj kaput? Ja ću. Treba nam samo jedan. Pepa, možeš li da pokažeš Emily gde da okači svoj kaput? Da, Madame Gazela. Svako ima svoju kukicu za kaput. Ovo je za tebe, Emily. Emily kači kaput na svoju kukicu. A sada, Emily, šta bi voljela da radiš danas? Da slikaš, vajaš ili slažeš kocke? Ne znam. Možda da slažem kocke. A vi ostali? Slikanje, vajanje ili slaganje kocki? Bože, slaganje kocki je danas veoma popularno. Svi žele da sede pored Emily Slonice. Emily, stavi jednu kocku na vrh druge. Ovako. Bolje je ako ih staviš jednu do druge. Ne. Ovako, Emily. Mjau. Ovako se slaže, Emily. Ne, Emily, ovako. Svi ste joj bili od pomoći. Ali, Emily, kako ti želiš da složiš kocke? Nisam baš sigurna. Mogla bih to da uradim ovako. Wow! Emily Slonica je dobra u slaganju kocki. Vreme je za igru. Emily, da li želiš da se igraš napolju sa ostalima? Da, molim. Može li neko da pokaže Emily gde se igramo? Da, Madame Gazela. Kada je vreme za igru, Pepa i njeni drugari se igraju u dvorištu vrtića. Koliko buke! Hajde da vidimo ko je najglasniji. U redu, ja ću prva. A ovo je prilično glasno. Sada je red na Zoji Zebru. Sada Suzi Ovca. Sada Deni Pas. Ovo je bilo veoma glasno. Moj red! Moj red! Ne! Moj red! Pepa je najglasnija. Probaj ti, Emily. Nisam baš sigurna. Moj Emily! U redu, pokušat ću. O Bože, ovo je bilo glasno. Wow! Uradi to ponovo. Emily više nije stidljiva. Emily, da li bi želela da učestvuješ u mojoj omiljenoj igri? Koja je tvoja omiljena igra? Skakanje po blatnjavim baricama. To je i moja omiljena igra. Pepa voli da skače po blatnjavim baricama. Emily voli da skače po blatnjavim baricama. Ovo izgleda zabavno. Jupi! Madame Gazela voli da skače po blatnjavim baricama. Svi vole da skaču po blatnjavim baricama. Emily, da li si lepo provela svoj prvi dan u našem vrtiću? Jesam, Madame Gazela. Vidim da si upoznala puno novih drugara. Jesam. Emily Slonica je moja prijateljica. Ne, i moja prijateljica. I moja. I moja. I moja. Emily, ko se tebi najviše sviđa? Sviđaju mi se Suzi
i Deni, i Zoji, i Rebeka, i Pedro, i Pepa. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks. Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Garaža Deke psa. Ovo je garaža Deke psa. Pepa stiže sa svojom porodicom u njihovom automobilu. Zdravo, Deni. Zdravo, Pepa. Šta možemo da učinimo za vas? Imamo gorivo, vazduh za gume i novu automatsku mašinu za pranje automobila. 2 sladoleda na štapiću, molim. O, svakako. U garaži Deke psa ima puno stvari na prodaju. Čak i sladolede na štapiću. Hvala. Doviđenja. Doviđenja. Volim naš automobil. I naš automobil voli nas, zar ne? O Bože, automobil se zaustavio. Ovo ne valja, neće da upali. Znam. Pozvaću Deku psa. Deka pas na vezi. Pomozite, pokvario nam se automobil. Deni, moramo da pritrčimo u pomoć. Jupi! Spasavanje! Spasavanje! Pogledajte, to su Deni i Deka pas. Ura! Deka pas zna sve o automobilima. Da li je ozbiljno? Nije, samo ste ostali bez goriva. Šta možemo da uradimo? Ima mnogo goriva u mojoj garaži. Odvući ću vas do nje. Deka pas vuče Pepin automobil nazad u svoju garažu. Deka pas puni Pepin automobil gorivom. Hvala, Deko psu. Stiže i Suzi ovca sa svojom mamom. Zdravo, Pepa. Zdravo, Suzi. Ostali smo bez goriva. I Deka pas nas je spasio. Wow, baš uzbudljivo. Vidimo se kasnije. Vidimo se kasnije. O ne, sav vazduh se ispumpao iz gume. Pa, hoće li nas spasiti Deka pas? Mislim da hoće. Deka pas na vezi. Razumem. Ne paničite, mama ovco, krećem. Spasavanje! Mogu li ja sa vama? Uskači, Pepa. Spasavanje! Spasavanje! Zdravo, Suzi. Došli smo da vas spasemo. Ura! Deka pas puni gumu vazduhom. Hvala, Deko psu. Stigli su baka i Deka prase u svom automobilu. Zdravo svima! Zdravo, Deko prase! Da li želiš malo goriva ili vazduha? Ništa od toga! Želim da probam tvoju novu mašinu za pranje automobila! Svakako! Radi pomoću računara! Dobar dan, ja sam perionica budućnosti. Prvo sapunjanje. Zatim ispiranje. I konačno poliranje. Žao mi je, došlo je do kvara. O Bože, računar se pokvario. Automobil Deke praseta se zaglavio. Učini nešto, Deko psu! Ne znam kako da popravim računar. Moj tata je popravio naš kućni računar. Pa, nisam stvarno popravio računar, samo sam... Dobro, onda je ovo posao za tatu praseta. Možda ako ga isključim. I onda ponovo uključim.
Tata prase je popravio autoperionicu. Deka pas ume da popravi automobile, a moj tata ume da popravi autoperionicu. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks. Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Dinosaurus se izgubio. Đorđova omiljena igračka je gospodin dinosaurus. Dinosaurus. George voli dinosaurusa. George ponekad voli da plaši Pepu gospodinom dinosaurusom. Ovo je strašno. Za večerom gospodin dinosaurus sedi pored Georgea. Šta ja to čujem? Da li si to bio ti, George, ili gospodin dinosaurus? Dinosaurus. Za vreme kupanja George deli kadu sa gospodinom dinosaurusom. Laku noć, Pepa. Laku noć. Laku noć, George. Laku noć i vama, gospodine dinosaurus. Kada George ide na spavanje i gospodin dinosaurus spava sa njim. Georgeova omiljena igra je da baca gospodina dinosaurusa u vazduh. I da ga hvata kada pada. Pepa i tata prase igraju dame. Ja sam pobedila, tata. O, svaka čast, Pepa. George? George, šta se desilo? Dinosaurus. George? Da li si izgubio gospodina dinosaurusa? George je izgubio gospodina dinosaurusa. Ne brini, George. Naći ćemo dinosaurusa. To je posao za detektiva. Tata, šta je to detektiv? Detektiv je veoma važna osoba koja je dobra u pronalaženju stvari. Ja sam dobra u pronalaženju stvari. U redu, Pepa je detektiv. George, ja sam detektiv. Pomoći ću ti da pronađeš dinosaurusa. Možda, ali detektiv bi trebalo da postavi Georgeu neka jednostavna pitanja. George, gde je dinosaurus? George ne zna gde je gospodin dinosaurus. Detektiv bi mogao da pokuša da pogodi gde je gospodin dinosaurus. Ja znam gde se on nalazi. George uvek nosi dinosaurusa sa sobom na kupanje. Dakle, dinosaurus je u kadi. Gospodin dinosaurus nije u kadi. O, ja znam gde se dinosaurus nalazi. George uvek spava sa dinosaurusom u krevetu. Znači, tu je dinosaurus. Gospodin dinosaurus nije u Georgeovom krevetu. O, Možda bismo mogli da ga potražimo u dvorištu. da, u dvorištu. Baš sam to htela da kažem. Gde je gospodin dinosaurus? Gospodina dinosaurusa je veoma teško pronaći. O, dinosaurusa nigde nema. George, ti voliš da bacaš gospodina dinosaurusa u vazduh. Da ga možda ovoga puta nisi bacio previsoko. Eno ga, ja sam ga prva videla. Svaka čast, Pepa. Ti si stvarno dobar detektiv. Dinosaurus.
George je veoma srećan što ponovo ima gospodina dinosaurusa. Možda i nije tako dobra ideja da se igraš sa dinosaurusom pored drveća. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks. Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Gospodin Strašilo. Pepa i George se danas igraju kod bake i deke Praseta. Zdravo, deko Prase. Deko Prase. Zdravo, Pepa! Zdravo, George! Deko, šta tu radiš? Pravim baštu sa cvećem. O! Ovo seme će da izraste u prelepo cveće. Bacam seme na zemlju. Zatim prekrivam seme zemljom. O, gde je nestalo? Seme je nestalo. Ovo je čudno. Siguran sam da sam ovdje ostavio seme. Jesi, deko Prase, videli smo. Ali sada ga nema. Pa dobro, morat ću da dodam još. Kao što sam rekao, jednostavno bacim seme na zemlju. Mala ptica je pojela deka Prasetovo seme za cveće. Hej, skloni se od mog semenja. Znači, tako je nestalo moje seme. U mali ptiči stomak. Još dve male ptice jedu deka Prasetovo semenje. Pogledajte. Iš. Kakava je to galama? Bako Prase, ptice su pojele svo moje semenje. O, pa smo ih oterali. Nema svrhe terati ih. One će ponovo da se vrate. Pogledajte. Treba nam strašilo. Šta je to strašilo? Strašilo je lutka od slame koja plaši ptice. Odlična ideja, Bako Prase. Napravit ću ga. Pođite za mnom. Pa, ptičice, napravit ćemo strašilo. Ovo je deka Prasetova šupa. Ovdje ima mnogo stvari od kojih možemo napraviti strašilo. Prvo nam trebaju 2 štapa i malo kanapa. Mi ćemo to da nađemo. Pepa je našla štapove. George je našao kanap. Odlično. Uvezat ću štapove da bih mu napravio telo. Baka Prase je našla malo sena i stari džak. Divno. Stavit ću seno u džak i napraviti glavu. Sada je strašilu potrebno nešto da obuče. Evo stare odeće. George je našao haljinu. Šašavi, George, gospodin Strašilo ne želi da nosi haljinu. Pepa je našla kaput. Odlično, Pepa. George je našao šešir. Odlično, George. Gospodinu Strašilu treba lice. Tako je. Da li, George, ti želite da mu naslikate lice? Da, želimo. George je naslikao oči i nos. Pepa je naslikala usta. Fantastično! Gospodin Strašilo je spreman. Ptičice traže deka Prasetovo seme za cveće. Pogledajte, ptičice su se vratile. Ne brini, Pepa, gospodin Strašilo će da ih uplaši. Upalilo je. Gospodin Strašilo je uplašio ptičice. Dobro je, sada će seme biti bezbedno. O, deko, ptičice izgledaju veoma tužno. Da, izgleda da su gladne. Zato sam donela ovo. Šta je to, bako? To je hranilica za ptice. Deko, mogu li da dobije malo semenja, molim?
Dođite, ptičice, vreme je za ručak. Sada ptičice imaju svoje semenje. Ura! Ptičice su ponovo srećne. Pepi je drago što deka prasetovo semenje neće biti pojedeno, ali još joj je draže što ptičice neće biti gladne. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks. Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Gospodin Tankonogi. Pepa se igra sa svojom kućicom za lutke. George se također igra. Pepa pravi čajanku za porodicu lutaka. George, ovako ćemo. Ja sam mama i tata, a ti možeš da igraš decu. Deco, operite ruke. Uskoro je vreme za čaj. George stavlja lutke u krevet. Noć. George, zašto stavljaš decu u krevet? Upravo imaju čajanku. George voli da stavlja lutke u krevet. Deco, odmah siđite. Nećete dobiti kolače. George ne sluša. Previše je zauzet stavljanjem lutaka u krevet. George, ako hoćeš da se igraš sa mojom kućicom, moraš da mi pomogneš oko čajanke. Izvoli, George, napuni čajnik vodom. Deco, odmah siđite dole. Mama, silazimo. George će da napuni čajnik vodom. George je u lavabou pronašao pauka. George želi da mu pauk bude prijatelj. Georgeu se sviđa pauk. Pauku se sviđa George. Pepa voli da se igra čajanki. Gde su čokoladni keksići, tata? Juče ih je bilo mnogo. O, izvini, mama. Mora da sam ih sve pojao. Ne valja li, tata? George stavlja pauka u krevet. Noć. George, šta to radiš? Moraš da mi pomogneš oko čajanke. Pomoć! Tata, imamo pauka u sobi. No, ne brini, Pepa. Molim te, tata, skloni ga. Nema razloga za paniku. Zdravo, George. Da li si video pauka? To je strašno. Odnesi ga. Nema razloga da se plašiš, Pepa. Pauci su veoma mali i ne mogu da te povrede. Ali ne brini, tata će da ga iznese iz sobe. Wow! Poprilično je velik, zar ne? Pozvaću mamu Prase. Mama Prase! Zdravo, gospodine Tankonogi. Pepa se malo ohrabrila. Sviđa mu se da bude u mojoj kućici. Zdravo, deco. Čula sam da ste pronašli malog pauka. Izneću ga iz sobe da biste mogli da se igrate. Mama, on se zove gospodin Tankonogi. O, gospodin Tankonogi je baš veliki, zar ne? Pepi, Georgeu se sviđa pauk. Noć. George stavlja pauka u krevet. Ne, George, on želi čaj. Ne želi da bude u krevetu. Da li ste gladni, gospodine Tankonogi? Jeste li za kolač? Pepa se više ne plaši pauka. Mama, tata, sedite. Svi ćemo da popijemo čaj sa gospodinom Tankonogim. Ko hoće čaj? Ja molim. Ja. Divan je. Pepa voli da pravi čajanke. Evo vašeg čaja, gospodine Tankonogi. Šta ste rekli? Hoćete da pozdravite mog tatu?
Zdravo, gospodine tata prase. U redu je, Pepa. Pusti tankonogog da pije svoj čaj. Nisi se valjda uplašio, tata? Naravno da nisam. Nemoj tako blizu. Pepa voli gospodina tankonogog. Svi vole gospodina tankonogog. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks. Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Gusarsko ostrvo. Deka Prase vodi Pepu i njene drugare na plovidbu brodom. Da li ste se svi ukrcali? Jesmo, kapetane Deko. Punim jedrima. Vidimo se kasnije. Kasnije. Pepa i svi njeni drugari nose pojaseve za spasavanje. Đorđe, možeš da staviš moju gusarsku kapu? Danas plovimo do Gusarskog ostrva. Ako budemo imali sreće, možda nađemo zakopano blago. Gusarsko ostrvo zvuči kao divno mesto. Kopno na vidiku! Evo nas! Gusarsko ostrvo! Šta je to? Ovo je detektor za metal. On će da nađe zakopano blago. Deka Prase koristi detektor za metal da bi našao zakopano blago. Aha! Detektor za metal je pronašao nešto. Hajde da to iskopamo. Tu je mali novčić. Blago! Hajde da pronađemo još. Aha, našli smo još nešto. Zvuči kao nešto veliko. O Bože! Ovaj komad blaga je dosta težak. O Bože, to nije zakopano blago. To su zarđala stara kolica za kupovinu. Možda je dosta potrage za blago. Ko će sa mnom da pravi veliku kulu od peska? Odlična ideja, bako Prase. Idem samo da proverim brod. Baka Prase će da pomogne deci da naprave veliku kulu od peska. A Deka Prase obavlja veoma važne stvari na brodu. Ovo je lepo. Možda ću da zatvorim oči na kratko. Baka i deca prave veliku kulu od peska. Potrebno im je puno peska. Kofama prave kupole na kuli. Kakva divna kula! Vreme je da se ide kući. Gde je nestao brod? Vidi, bako. O ne, Deka Prase je brzo zaspao, a brod je otplovio. Moramo da probudimo Deku. Vičite što glasnije. Deko Prase, probudi se! Probudi se! O ne, Deka Prase i dalje spava. Deka je predaleko, ne čuje nas. Zarobljeni smo na Gusarskom ostrvu. Ostavljeni smo. Ne, ostaćemo ovde 100 godina. Morat ćemo da jedemo divlje plodove i bobice. I morat ćemo da jedemo insekte i puževe. Roditelji su došli po decu. Gde sam? Zdravo! Zdravo svima! Da li ste se lepo proveli? Jesmo, ali nešto sam zaboravio u stvari. Vraćam se za trenutak. Pogledajte, stiže Deka. Spaseni smo. Ura! Ukrcavanje
drugari! Ne valja li, deko? Mislili smo da si nas ostavio. Izvinjavam se, bako prase. Obećavam da se sljedeći put neću uspavati. Zbogom, Gusarsko ostrvo! Vidimo se uskoro! Volim Gusarsko ostrvo. Možemo li ponovo da ga posjetimo? Naravno da možemo, Pepa! Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Popović, Darko Tomović, Ana Marković, Marko Mrđenović, Zoran Ćosić, Valentina Pavličić, Jelena Stojiljković, Ivana Aleksandrović Ajvi. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loudworks. Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Gužva u saobraćaju. Baka i deka prase prave ručak za Pepu i njenu porodicu. Iskopao sam još krompira. O, deko, već imamo puno krompira. Krompira nikad dovoljno. U redu, ali stavi krompire u rernu, gosti uskoro stižu. Imamo dovoljno vremena. Tek je 11 sati. Pepa i njena porodica su na putu. Volela bih da smo ranije krenuli, ponovo kasnimo. Ne brini, mama prase. Imamo još puno vremena. Ali uvek kasnimo kad idemo kod bake i deke. Ne i ovog puta. Pronašao sam novi put na kom nema gužve. Ovo nisam očekivao. Pepa i njena porodica su se zaglavili u saobraćaju. Pogledajte, to su Deni pas i Deka pas. Deni pas i deka pas su također upali u gužvu. Zdravo, Pepa! Zdravo, Pepa! Mi idemo kod bake i deke na ručak. Zakasnit ćemo. 1 je sat. Kasne, kao i obično. Kako napreduju tvoji krompiri? Treba ih još malo zapeći. Baka Prase na vezi? Zdravo, bako prase. Mi smo se zaglavili u saobraćaju. Ne brini, i mi kasnimo. Dekini krompiri još nisu gotovi. Vidimo se uskoro. Jadničci, zaglavljeni su u saobraćaju. Zvuči kao da imam dovoljno vremena da donesem još neki krompir. Deko Prase. Krećemo se tako sporo. Nikada nećemo stići kod bake i deke. Pepa je u pravu, moramo da krenemo drugim putem. Ali nema više glavnih puteva. Ja znam prečicu. Papa, mi idemo prečicom. Bravo, Pepa, vidimo se! Srećno! Mama prase ide prečicom da bi izbegla gužvu. Prečica je veoma neravna. Ovo je zabavno. Da li si sigurna u ovo? Veruj mi. Zdravo, patke, mi idemo prečicom. Pogledajte, eno glavnog puta. Svaka čast, mama prase. Ali i dalje smo iza Denijevog kamiona. Zdravo! Dobrodošli nazad! O Bože, prečica mame praseta se nije dobro pokazala. Ručak je spreman. A najvažnije od svega je da su gotovi krompiri. Ručak je spreman, ali Pepa i njena porodica još uvek nisu stigli. Deka Prase na vezi. Uskoro stižemo kod vas. Ali saobraćaj je i dalje spor kao puž. Veoma spor puž. Uskoro stižu, ali je i dalje gužva u saobraćaju. Jadničci. Hrana će da im se ohladi. Imam ideju. Idem po kolica. Šta to radi deka prase? Bako Prase, stavi taj ručak u ova kolica. Razumem, Deko Prase. Ako oni ne mogu da dođu na ručak, ručak će da dođe njima. Pogledajte, stižu baka i deka sa našim ručkom u kolici.
Ručak je serviran! A da li ima dovoljno i za Deku psa i za Denija? Ima dovoljno za sve. Krompir! Dobro je što si ispekao puno krompira, Deko prase. Krompira nikada dovoljno! Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Marković, Darko Tomović, Ana Popović, Srđan Jovanović, Nataša Popović, Jelena Stojiljković, Zoran Ćosić. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks. Ja sam Pepa Prase. Ovo je moj mali brat George. Ovo je mama Prase. A ovo je tata Prase. Pepa Prase. Hladan zimski dan. Danas je veoma hladno. Pepa i George nose kape, šalove, kapute, rukavice i čizme. Vidi, George, drveće nema lišće. U zimskom periodu drveće gubi lišće. Pepa i George su našli blatnjavu baricu. Pepa i George vole da skaču po blatnjavim baricama. Prva. Toliko je hladno da se bara pretvorila u led. Veoma je klizavo. Nije smešno. Stigli su mama Prase i tata Prase. O, divno, blatnjava barica. Tata Prase voli da skače po blatnjavim baricama. Stani, tata. To je bilo blizu. Srećom imam dobru ravnotežu. Tata, barice su danas zaleđene. Ne možemo da skačemo po njima. Nije važno. Hajde da hranimo patke hlebom. Pepa i George vole da hrane patke. Zdravo, patke. Doneli smo vam malo hleba. Patke vole hleb. Toliko je hladno da se jezero pretvorilo u led. Led je veoma klizav. Izvinite što se smejemo, gospođo Patko, ali bilo je prilično smešno. Počeo je da pada sneg. Sneg! Pepa i George vole sneg. George, hajde da hvatamo pahuljice. Pepa i George hvataju pahuljice. George je uhvatio pahuljicu. Pepa je uhvatila pahuljicu. Tu je i Suzi ovca na svojim sankama. Zdravo, Pepa. Wow, Suzi, to izgleda zabavno. Mi se sankamo na velikom brdu. Tamo ima puno snega. Hoćete da se popnemo na veliko brdo i da gledamo sankanje? Da, molim. Pepini drugari se sankaju na velikom brdu. Juhu! O Bože, George je skliznuo sa brda. Smešan si, George. George ne misli da je smešan. Lako se sklizne niz brdo. Možda treba da nosim Georgea. Tata, možeš li da nosiš i mene? Mogu, Pepa. Samo pazi da se ne oklizneš, tata Prase. Ne brini, mama Prase. Sećaš se, imam odličnu ravnotežu. Hajde da se trkamo! Da! Spremni? Pozor! Sad! Evo nas, na vrhu velikog brda. Pazi da se ne oklizneš, tata Prase. Neću se Tata, ti si kao velike sanke. Juhu!
Mi ćemo da pobedimo! Da! Ura! Pepa i George su pobednici. Svaka čast, Pepa! Moj tata je bio bolji od najboljih sanki. Nije smešno. Pomalo jeste, tata prase. Izgleda da ipak jeste smešno. Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Popović, Darko Tomović, Ana Marković, Marko Mrđenović, Zoran Ćosić, Valentina Pavličić, Jelena Stojiljković, Ivana Aleksandrović Ajvi. Sinhronizacija i tonska obrada Studio Loudworks.